Welcome to školasrpskog.com and welcome to learnserbianblog.com. Ćao Jeremija, Ćao, kako si? dobro sam, a ti? Dobro, hvala. Da li si umoran? Jesam malo. Ajde da uradimo ovu vežbu, pogledaj. To je igrica, znaš. Aha, Znači, pritisnem broj 1 i ovdje piše ja, bla, bla, konobar. Ti treba da kažeš ja sam ili ja nisam konobar. Može? može. Ajde, krećemo 1. Ja sam konobar. Bravo. 2, Ja nisam sin. 3, Marko sam umoran. 4, Ti si operater. 5, On si pilot. 6, Da li si ti ljut? ajde 7. Da li si ti Marko gladan? Ajde opet, probaj, nema Aha. ti, samo da li, Da li ti Marko gladan? 8, Da li sam ja gladan? 9, Vi nismo umorni. 10, Mi smo srećni. 11, Tim i Tom nije žedni. 12, Da li si vi slikar? 13, One su krojačice. 14, Da li su oni policajci? 15, Ja sam Marina. 16, One nisu gladne. 17. Da li sam ti Sofija? Odlično, Jeremija, možeš sad da ideš na odmor. Hvala, doviđenja.